naši drugari, kao što znate, Uskrs je najveći hrišćanski praznik kojim se proslavlja Hristovo vaskrsenje iz mrtvih, a farbanje jaja za ovaj praznik spada u najstarije običaje i ujedno i najdraža aktivnost svakog od nas. Danas je Velika subota, dan kada naša srpska škola Nikola Tesla u Vašingtonu organizuje dečiju uskršnju radionicu. Ove godine, zbog vanredne situacije, se ne možemo družiti zajedno u porti crkve Sveti Luka, ali su zato naši dragi učitelji pripremili pregršt kreativnih aktivnosti kojima ćete moći da se zabavite kod kuće uz pomoć roditelja, baka, deka i drugih ukućana. Tokom današnje online uskršnje radionice pokazat ćemo vam kako možete napraviti svoj uskršnji hleb, poznati kao milibrod, kako možete ofarbati svoje jaje uz pomoć namirnica koje možete naći u svojoj kuhinji i kako možete napraviti prelepu uskršnju dekoraciju. Današnju radionicu ćemo započeti pravljenjem uskršnjih čestitki. Ispod ovog videa u tekstu ćete pronaći šablone koje možete uz pomoć roditelja odštampati, obojiti i nameniti ih kome želite. U narednom prilogu učiteljica Radmila Božić sa svojim devojčicama Milicom i Danicom pokazat će nam kako se to mese njeni čuveni uskršnji hlebčići, milibrodi. Pa hajde da pogledamo zajedno. Bravo drugari! Mnogi od vas se sećaju kako smo svake godine za našu vaskršnju radionicu pravili naše tradicionalne vaskršnje hlebčiće ili miliprote. I ja i Milica i Danica smo odlučili da vam pokažemo kako se mesi miliprot. Milica i Danica su spremile ovde sve što vam je potrebno, da ću ja sad vam pokažem šta nam treba. Jel se vidi, Milice? Znači, treba nam 800 g brašna, treba nam oko 100 g putera, otopljenog putera koji je ovde, to je otprilike ovaj jedan štapić. Treba nam jedna kašičica soli, treba nam 3 kašike šećera na jednu stranu i treba nam još jedna kašika šećera za kvasac. Treba nam 250 ml mleka, treba nam jedno celo jaje i 2 žumanca, kora od jednog limuna. Onda nam treba ovde 250 ml tople vode u kojoj ćemo rastvoriti jednu kašičicu kvasca i jednu kašiku šećera. I treba nam na kraju još jedno jaje sa kojim ćemo na kraju pomazati naše milibrote. Pa da počnemo sa mešanjem. Danica će prvo da rastopi kvasac u 250 ml tople vode. Kvasac. I šećer. Jednu kašiku šećera ćemo dodati u vodu. Znači, voda ne sme da bude previše topla, da ne bi ubili kvasac. Treba da bude mlaka. Tako, Dana će sada promeša kvasac i rastopi ga. Milica, ne valja. Miša njen kvasac, šećer u malo tople vode. Milica će za to vreme da stavi šećer u naš otopni puter i mleko. I jednu kašičicu soli. Kašičica plavog mlice. I tako ćemo sada promešamo i ovu smesu da bi se šećer otopio. Danice, jel možeš ti da umućkaš jaje? Umuti jaje. Uzmi viljušku tu pored i sad umuti jaje. Dobro, sad možemo da nastavimo. Uzmemo brašno. Napravi rupu za tečnost. Možeš varjačom, Milice. Ovo testo ćemo da umesimo varjačom do kraja. Tako. Sad sve stavimo mleko i šećer. Promeši ga još jednom da budemo sigurni da nikli ne ostane šećer na dnu. Tako.
ulje. Sad ćemo da dodamo kvasac dana. I na kraju moramo da izrendamo malo koricu limuna u naše testo. Znači, kad rendamo koricu limuna, vodimo računa da to bude samo površinski sloj. Tanak površinski sloj, jer ako izrendamo beli deo, naše mili preto će biti korke. Ne hoćemo da imamo samo tu lepu aromu limuna. Lepo miris. Umeši testo. Umeša sve zajedno. Nema veze da. Umesila testo u našoj vanovi, ali ćemo to testo ovako kad je spremno da izručimo na sto koji smo pokrašnjavili i da ga još mesimo 5-10 minuta dok nam testo bude lepo i glatko i spremno da ga ostavimo da naraste. Da, šta misliš, da nam je spremno ovo naše testo? Da. Ja mislim da jeste. Evo, testo nam je lepo. I spremno i možemo da ga vratimo u vaglu, stavit ćemo ga u našu vaglicu i prekrićemo ga krpom i staviti na toplo mesto da naraste. Da vidimo kako mirice i Danica prave miriprate. Znači napravimo štap i onda vežemo u čvor. Tako je. Sledeći. Bravo, Dan. Super, nema mi. Znači, kad smo završili naše miriprate, sad ćemo opet da ih prekrijemo krpom i da ih stavimo na toplo mesto da porastu jedno 15-20 minuta. Posle toga ćemo ih pomazati jajetom. Kad su nam miliprati narasli, razbit ćemo jedno jaje sa jednom kašikom mleka u činici i koristimo četkicu da pomažemo naše miliprate. Ajmo da. Sve miliprate namažemo jajetom i stavimo ih da se peku u zagrejenu rednu na 350 stepeni oko 15-20 minuta. Kad nam je testo naraslo, podelit ćemo ga na oko 20 kuglica, jer ova količina testa je dovoljna za oko 20 miliprata. Znači uzmemo jednu kuglicu i njena tu imamo jedan štapić. Sada ćemo taj štapić da režemo u jedan čvor. I tako nam se pravi naš miliprat. Znači miliprate ćemo da stavimo u tvar koji nam je podmasan. Štap i onda ga vežemo u čvor, jedan čvor, još jedan, i tako nam se kada naš miliprat. Sada da vidimo kako će danas miliprati. I drugari, naše miliprati su počeni, a ja kako izgledaju. Uživat ćemo u njemu u nedelju na Vaskrs. Htela sam još i da vas podsjetim da u nedelju pozdravite vaše ukućane sa pozdravom Hristos Vaskrse, a kada vas neko pozdravi, vi na to odgovorite na istinu Vaskrse. Znači, Hristos Vaskrse, istinu Vaskrse. Želila bih još da svima vama, da donesem pozdrave svih učitelja i učiteljica iz srpske škole. Svima nam mnogo, mnogo nedostajete. Lijepo čekamo da vas ponovo vidimo.
Ljubi vas i voli vaša teta Rada. Jeste li videli kako su ti milogradi rumeni? Meni se čini kao da već mogu da osetim mirisi preko videa. A za našu narednu aktivnost, učiteljica likovnih umetnosti Antonina Enalijeva nam je poslala svoj video u kojem će nam pokazati kako se nekim prirodnim tehnikama mogu vrlo lako i lepo ofarbati uskršnja jaja. Pa da pogledamo. Ćao svima! Kako ste? Nadam se da ste vi dobro, o dobrom raspoloženju i spremne za Vaskrs. Sad vi možda čujete glas mog supruga jer on radi kući i tako pričamo istovremeno. Nadam se da neće da vam smede. Danas ja ću pokazati vam jednu interesantnu tehniku za farbanje jaja. Ove godine nisam koristila ove veštačke boje, zato što htjela sam da probam nešto novo, nešto interesantno, jer život je počeo malo spori i hoćete da nešto, nešto interesantno, nešto neobično. Tako koristila sam prirodne boje i dobila sam mnogo interesantan rezultat, kao ovo. Ovo je kupus, to je crveni kupus, mnogo meni je dopalo i lako se pravi i rezultat je baš je lep. Također, ovo je tumerin, ili kako se zove, kumin. Ovo je kumin, žuto boje sam dobila sa kuminom, izgleda mnogo lepo. Ali vidi se da nije baš tako, pa nije loše. Meni se sviđa. I još jedno, to je brown často, boje, dobila sam ovo sa cveklom. Ja mislim da ova cvekla ima više potencijala, ima potencijal ova boje i možda nijednog dana ja ću probati još, ima. Važi, počnemo da objasnim vama kako da pravite ovo lepoto, lagano, bez žurbe i proces je baš...
Pa baš su se lepo ofarbala ova jaja, zar ne? Ko bi rekao da crveni kupus može da napravi tako divnu plavu boju? Mi smo za vas takođe izdvojili još par interesantnih YouTube videa koji vam mogu poslužiti kao dodatna inspiracija za dekoraciju uskršnjih jaja i zabavu, naravno. Ove linkove možete pronaći u tekstu ispod ovog videa. A šta kažete za još jednu kreativnu ideju za uskršnju dekoraciju? Učiteljica Ljiljana Becker je sa nama ovom prilikom podelila odličnu ideju o tome kako napraviti ove preslatke raznobojne piliće u ljusci od jajeta. Sve što vam je potrebno od materijala su karton za jaja, vodene ili akrilne boje i para raznobojnih pera. Nadam se da ste uživali u ovim našim današnjim predlozima za vaše preduskršnje aktivnosti. Ako ste probali bilo koju od ovih tehnika, pošaljite nam vaše rezultate. Mi bismo veoma voleli da vidimo vaših ruku delo i podelimo ih sa vašim drugarima. I tako, stigli smo i do samog kraja ove naše prve virtualne uskršnje radionice. I za sam kraj nam preostaje da vam poželimo da lepo provedete ove uskršnje praznike uz radosne povike Hristos Voskrese, vaistinu Voskrese.